padre lui di Ernesto Superstar Gaming. Lui evo ja sam da igram ovu igricu i ona me je mama zvala. I igram ovaj Star Wars, ovaj Yoda Conquest. I sad imamo neke dobre stvari. Znači, možemo da pređemo možemo da dobijemo 3 zvezdice. A prvo je da učimo od Yode. Bonus je da Meet R2D2 i Obi-Wan Kenobi-a. Dobro, i bonus Reach Unworking. Aha, moramo 60 sekundi da pređemo misiju, ajmo ljudi u krenu. Evo je akademija, Jedi-a. Ok, ovo je bilo baš kratko. Ovo je očigledno bilo baš kratko. Jako, jako kratko. Zašto je bilo jako, jako kratko? Ja ne znam. Welcome young Padawan. To je ovo da kažem. Learn with me. Ok. Tap to move. Aha, mogu da pričam. Boom. Collect that. Keep moving. Znači sad, pođe, ajdem brzo. Znači 3 zvezde da pokupim. Tamo nema očigledno. Tap to build. Ok, ovdje sada buildamo šta možemo figurice. A ja ću da kupim ovo. Imamo sad 2 ova što ih ja imam. Znači ćemo. Find Obi-Wan. Znači ćemo se ovo uvijekavamo. Stvari. Ok, uradili smo. Lead. Ha. Ovdje imamo map. Šta je ovo? Ok, vidimo. Tu neki top. Uuu, vidi neprijatelje što su se sakrili. Ondaš koji to su mi. Pucaj, bum! Pucaj, pucaj na! Pucaj! Zašto tako imaš energiju? Malo me puknu, ali dobro. Ovi su brate, moji. Inače i ovako je trupen imac i da se pucati s njima. A što on je rekao i co treba? Mission complete. Jao. Znači trebali smo 60 sekundi. Dobro, postoje to. Sada idemo na zlu stranu. Samo da bi se kako bi bila, inače ja nam ajde, bum. Tako trajmo. Trio. Mid the can do. Can. Command droid. Get. Excellent. Count Dooku. I'm getting impatient. You know what happens when I get impatient. Yes, my master. You guard this with your life. Let's go. That is. That's it, you dude. Oh. Okay, welcome, young Sith. Zašto si sad rekao? Okay, tu vidimo. Learn with me. Okay, dobro. Sada ćemo malo više. Okay, dobro. Kreći se, ajmo brže. Ok, ajmo sad ovaj broj. Ok, tu smo. Ok. Ok. Ok.
Глупый! Не тыкли, сволочь. Окей. Окей, бегу нахуй, идем. Окей, супер, супер. Ты себе это мало самого дымишь у тебя. Павля, ускоро все прячи. Лучше, ай, не прижимал, сука, кусы спорить. Миша, ну блит. Вау, три звезды. Что увидел? Окей, я не что родители. Да, смотри, что... Ага, тут есть мой новый сцен, новый планет. Смотри, ты начал и веч. А я чуть-чуть ритм. Ритм чуть-чуть. Люди, мы мислим, да я веч дом за ой видео. Чак, я потрашу само 6 минут и несколько секунд. Иначе, что се ради у моей игрицы? Значит, вам объяснить тему. Я не знаю, само ушел сам в игрицу. Ништо не сам рекл, я не сам в YouTube. Znači ništa nisam rekao, znači trudno da se pišem. Znači ljudi, ovdje u igrici se radi da ste vi Jedi i Sithi i dalje ratuju. Trudno je bolestan, neze. I ovaj Dark Sidious ili Imperator želi da napravi svoju armiju Stormtroopera, Kontroopera, jeli? Tako neki. I sad mi moramo da spasemo, da im uništimo planove sa Jedi-ima, ali sada moram i morali smo da se boremo protiv onih druida. Ljudi, mislim da ću sada da završim ovu epizodu, ajmo da završim sa muzikom Star Warsa. Znači, imamo Tatooine, da ćemo malo posle igrati, to je tu će biti, to je peščina planeta, i to meni je bilo najteže. Ovo je već okej. I tu ćemo dobiti neke jako dobre stvari. Ovdje ćemo letiti sa letelicom, ali samo nećemo ništa raditi, samo ćemo letiti. I to vam je bilo to. Ljudi, hvala vam na gledanju. Vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav!